novi fabrike, hidroelektrane, evo i gradić nauke. Sada, u sadašnje vreme, Sibirsko odelenje Ruske akademije nauka je avangarda ruske nauke. Najbolji instituti su tamo. Najveći instituti koji u sadašnje vreme najbolje su opstali. To su baš instituti Sibirskog odelenja. Zato što su od početka bili tako urađeni, taj grad nauke, tako je bio urađen da, prvo, univerzitet je bio izgrađen tamo u istom gradiću. To je mali grad, 45.000 stanovnika, 20 instituta, univerzitet. I od početka čitavo Sibirsko odelenje radilo tako da pored fundamentalne nauke smo morali da radimo mnogo čega za privredu, za industriju. I baš zbog toga Sibirsko odelenje najbolje opstalo sada u Ruskoj akademiji nauka. Naprimjer, Institut za katalizu u kojem sam radio, 70% svojih sredstava zarađuje sam prodajom licence u različite zemlje, Ameriku, Nemačku, Australiju, Japan i tako dalje, Indiju, Kinu. Vi ste bili saradnik Ruske akademije nauka. Da, Ruska akademija nauka jako se razlikuje od Srpske akademije po svojoj organizaciji. To nije klub akademika kao što ponekad možemo da mislimo ovde. To je u stvari kao ministarstvo za nauku koje ima stotine instituta istraživačkih gde radi od 300 do 1500 saradnika u svakom institutu. Svaki institut je namenjen za određenu neku oblast nauke. I ruska nauka uglavnom se pravi tamo, u tim institutima, za razliku od Srbije gde uglavnom univerzitetima. Radeći u svom institutu, putovali ste po svetu? Da, naravno. Pošto sam se bavio naukom, radio sam u istraživačkom institutu. A istovremeno honorarno sam radio kao profesor na univerzitetu. Tako da putovao sam na konferencije. I tako sam i došao u Jugoslaviju 98. godine na jednu od konferencija za katalizu. Imali ste zanimljivo prevodilaca. Jeste. Imao sam prevodilaca, Dragicu Tubić u Novom Sadu, koja je nama pomagala da se upoznamo sa gradom i sa rafinerijem novosadskom. Odmah ste ugledali velike, dobre oči Dragice Tubić. Kad je ona izašla iz kola i stala ispred nas, nas je bilo trojica iz Rusije, odmah sam primetio njene oči. To su bili me... Ona je imala neobične, jako izrazite i tople i pametne nekakve oči koje su mene fascinirali odmah. Bez obzira, nisam ja razmišljao o tome da će ona postati moja supruga i moja ljubav velika. Ali to sam primetio odmah. Da ste se vratili, nešto ste se javili, da ste dobro stigli i najavili da ćete opet doći? Ne, samo sam poslao slike, pošto smo, kad ona nam pokazivala nama Novi Sad, mi smo se slikali i posle toga sam poslao te slike. I onda sam poslao običnu čestitku za Novu godinu i dobio sam isto čestitku. Posle smo planirali renoviranje neke saradnje između Jugoslavije i Rusije i ja sam bio imenovan za nacionalnog koordinatora te saradnje sa strane Rusije, saradnje iz oblasti katalize. I 2000. godine sam došao već kao taj nacionalni koordinator da pričamo, nekako planiramo saradnju iz oblasti katalize. A katalize? A kataliza to je nauka o katalizatorima, a katalizatori to su jedinjenja bez kojih nema industrijske hemije, nema industrijskih hemijskih procesa. To je u stvari katalizatori i reaktori u kojima se nalazi katalizator, to je srce svake hemijske tehnologije. Ta moja struka, matematika, hemija, fizika, mehanika, ona je baš neophodna ako hoćemo da znamo šta se dešava u reaktoru, ako hoćemo da tu reakciju u reaktoru sprovedemo na najbolji način, ako hoćemo da napravimo nešto bolje, bolji reaktor, bolji uslovi,
više produkata u procesu. Za sve to je neophodna i hemija i laboratorije, kao što ova laboratorija, a potrebna je i matematika za analizu, proračunavanje svih tih stvari. Tako da sam ja čitavog svog života sam bavio tim hemijskim inženjerstvom ili hemijskom kibernetikom, primenjeno za katalitičke procese. Gospodine Ostrovski, srce vas je dovelo u Jugoslaviju drugi put. Sad ste u Odžacima. Srce me je dovela je prava ljubav. Dragica vas je pozvala da dođete tog vikenda, tog 22. oktobra u Novi Sad. Jeste, pozvala je da dođem u Novi Sad za vikend, pošto nisam imao obaveza u Beogradu. Ja sam došao, onda smo šetali Novim Sadom. Bili smo na tvrđavi u Matice Srpskoj, u Dunavskom parku. Bio je kraj oktobra, ali jako lep sunčan dan. I mi smo šetali i pričali. I napokon tih priča smo shvatili da smo ista duša, jedna duša. Kao da je jedna duša. O svemu smo imali skoro isto mišljenje, kako se to zove, iste cennosti, da? Vrednosti, sistem vrednosti jeste. Sistem vrednosti isti. Postoji lepa legenda da Bog, kad stvara čoveka, on njegovu dušu podeli napola. I polovinu ostavi njemu, a drugu polovinu da nekoj ženi ili obrnuto. I onda vi u svom životu treba da tražite u svetu svoju drugu polovinu. Ako nađete, bit ćete srećni. Ja sam našao, što se tiče Dragice, ja sam našao svoju pravu polovinu. I tek kad sam napunio 50 godina, shvatio sam da ta velika ljubav o kojoj se piše u romanima, o kojoj mi svi maštamo, ona stvarno postoji. Ako nađeš pravu polovinu. Kad smo shvatili da smo jedna duša, onda smo počeli da razmišljamo kako da živimo zajedno. I tako sam ja došao u Jugoslaviju, pošto smo odlučili da bolje da ja dođem ovamo nego ona da ode u Rusiju, zbog toga što ja već izgubio majku, oca, sestru, a ona je imala ovde porodicu, stari roditelji. Tako smo odlučili da ja dođem u Jugoslaviju. I kad sam došao, morao sam da tražim posao. Gde ste pokušali da se zaposlite? Za moju struku najbliže su NIS, rafinerija ili fakultet. Pošto u Rusiji ja sam honorarno još i radio na univerzitetu. Predavao sam skoro 20 godina kao profesor na fakultetu. Tako da u principu mogao bih da radim na fakultetu. Ali nisam mogao da nađem tam posao. U Novom Sadu 2001. godine. A niste ni jezik znali da biste mogli na fakultetu raditi? Ne, jezik nisam znao, zato predavati odmah na fakultetu ne bih mogao, naravno. Sada verovatno bih mogao. I jedino mesto gde sam dobio posao, to je bio Hipol, fabrika polipropilena Hipol. I šta je rekao generalni direktor Stanimir Stajšić? Naravno da je gledao moje reference, to što sam imao više od 100 naučnih radova, imam knjigu, monografiju, imam 4 patenta. Tako da on je rekao, mnogo ljudi su otišli iz naše zemlje, došao je jedan čovek koji izgleda da je stručnjak i moramo da pokušamo, još ne znamo šta ćemo raditi ovde, ali ajde da probamo. I tako sam je počeo da radim ovde, najprije kao savjetnik direktora, a sada kao direktor za razvoj i kvalitet. U Hipolu, koji je sad privatizovana fabrika. Sada je fabrika privatizovana. Fabriku je kupila slovenečka firma Orka. I sad mi radimo, ali radimo punim kapacitetom. I planiramo i razvoj. Tako da ja kao direktor za razvoj i čitava ekipa koja se bavi razvojem, imamo sada jako mnogo posla. To što vi napravite, od tog se prave plastične mase?
Mi pravimo uglavnom granulat polipropilena, a iz njega posle se pravi mnogo šta. I čaše, i kutije, i stolice, i folije, i creva različiti. Mnogo šta može da se pravi od polipropilena. A to prerađujete sirovinu koja stiže iz Pančeva? Jeste. Sirovina, odnosno propilen, mi dobijemo iz Pančeva, iz Petrohemije i iz rafinerije.